Pozdrav svima ljudi, dobrodošlo nešto novo, ali zato i staro. Znači, vam je ovo poznat kao stari Call of Duty, pa je. A to što ovo je stari Call of Duty. Dobro, nič, znači danas ću snimat Call of Duty, ali multiplayer. Kao što vidite, ne zombies, zombi će možda kasnije izaći, zato što sam jučer izbacio novi video. Ništa, kaj da sad više kažem, osim kreni, kaj već. Jo, majke, kak je već dugo nisam igrao online, igram zombije, a online, jo, majko mila. To nisam igrao od povijesti kao YouTube, dobro je, sam vidio 29. leva, ono. Tak, znači, igrao sam ga. Au. Au, moja noga. Samo mi je glupo kad nemam facecam, da je facecam možda bi bilo malo smiješnije, ali kada ja mogu kada nije, zato što nemam prokletu kameru, ali kog briga, niš važno da znam snimat, tako da. Mene su neki prijatelji ispitivali da kak se snima, pa sam skužio. Zakaj ne bi sam skužio? Udes, a izosti. A tu si. O, evo. Get me a UAV overwatch. In the turn, sensors on capture your objective. Ah, what's my fuck? UAV MDO, 50% share. A tu je iza mi je došao. Fuck. Zakaj ja šutim stalno igram? Znači ja stalno neke igram i šutim. Znači ovo je... Uje me neko snajpao. Da, snajpao. Vidim da mi gubimo. Mislim, nije mi čudo ono. A tko se Isus ima nas milijon, onako, da su njih je milijon. Kako što doću iza spamaču? A, pukao sam. E, čuli ste, inače, čuo se. Ma, a jedno sam ne stignem ništa. Evo, evo, da vidite, evo ovo. Da su me odmah ubi, znači ne mogu ništa, to me žicira. Bar sam ga ono uzva, ajde, daj ga sad na pani bar. Znači, ja ne znam više.
Ali čuju tu svi kada imaju aimbot. Dosta znači izgađaju svaki metak i to mi je malo sumnjivo. Sada imamo pogledajte njihove killove. Kopnjelik došao je. A tu je. A ne, go, dole. Teško znači, čekaj, možeš ti uopće spamat? Ne znam baš da možeš spamat, ali... Zato zvoj, možeš 100%. Majlo ti na. Tu asist. Как мне кул? Тут что-то на следующем спауну, добро. Не, фак. Убыли смо. Ajmo koja je bila fajna ovih kjuca. A Reaper. Koliko kilova imate, majka, gotovo? Še jednako po 30 neki kilova. Ovolike 200 kilo je, onak. To sam je navodio baš neke posebno, zato što je ipak ovolike 200 kilo je, evo. I zanemarite moj prelijepi glas koji zvuče kao da sam životinja. To lijepo zanimarite, idemo dalje. Izbacao sam par novih epizoda, ne znam da li sam ih pogledala, ako niste slobodno pogledali. I daj, stavite si notification kako bi mogli znati. I daj, subscribe i se lajkujte video, to sam zaboravila. Znači to nikad ne kažem malo. I to je izgleda bilo to. Ako vam se svidjela epizoda, sada stavite like, pretplatite se za još i mi se vidimo u idućoj epizodi.